ne ispunjava. Ali ovo što si pomenuo, sindrom Steva Žigona, da. To je interesantno, to su oni ljudi kad sedneš u auto pa kaže, eto, prepoznao je da nisam ja, mene sluša kad vozim i ostalo. Ima, iskreno vam kažem, najčešća situacija koja se dešava u servisu, vezana za priče iz radionice, situacija koja se meni dešava kod zubara. Ja kad idem kod zubara i kad stignem tamo, zub me ne boli. Čovjek me pita gde je, koji je. I sad mene je sramota. Znači, x puta mi se desilo. Rekao, ne znam ko je, ništa me živo ne boli. Najčešće situacije su te da mušterija krene sa neispravnim autom do mene, stigne ispred servisa, auto radi perfektno. Perfektno, bez ikakve, ma nikakva, ništa ne možete da kažete. I onda kaže, važi, idi, a on kaže, staće negde. Rekao, ali ja ne znam, ajde ugasi auto. On ugasi, upali auto, upali, daj gas, ugasi, koči, radi sve funkcije kola. Pa kad će da me ostavi? Ne znam. To je ono što kopka svakog vozača polovnog automobila. Da li ja mogu s njim u Grčku? Čekaj, mi smo odavno rekli da vozimo nova kola kad smo krenuli da kupujemo polovnjake 2005. Kao nova auto. Pa to je 16 godina već stara auto. Šta smo mi, gde smo mi bili 2005. Šta, kako smo mi izgledali 2005. Ono, koliko smo mi radili sklekova ili šta god, ono. Taj auto nije isti, ali mi dalje govorimo nov auto, nov 2011, 10 godina star auto. Znači, strašno. Ali to je za nas novo. Znači, tu nekako se lomimo kao kod te kilometraže. I onda Steo Žigon sindrom se dešava na drugi način. Dođu auto ispravno, odu, zovu me, kaže, evo ga, crko je ispred kuće. Šta ćemo sad, šlep ili ovo ili ono, i onda nađemo. Ali to je najčešća stvar. I tu verujem mušterijama 100%, zato što znam da se zaista tako deša. Onda mi tu koristimo krilaticu, parohijski sveštenik da osvešta kola, da mu krene bolje, da, iako se ne sprdamo s tim, nego jednostavno ne znamo kako čoveka koji je u panici i drami da ga ne...